A u nastavku emisije imat ćete priliku da vidite. Mi smo nedavno bili u Botaničkoj bašti. Tamo su naime ljudi iz Instituta za proučavanje lekovitog bilja, dr. Josip Pančić, podelili nagrade najboljoj deci koja su poslala svoje likovne i literarne radove na konkurs pod nazivom Moja lekovita biljka. Kažu da je stiglo više od 2000 radova, pa oni nisu mogli da se odluče samo za jednu prvu, drugu ili treću nagradu, već je po troje onih koji su slali radove dobilo prvo, odnosno drugo, odnosno treću nagradu. Da vidite sada kako je to sve izgledalo u Botaničkoj bašti u Beogradu. Andrej Racković, dečak iz Požegi, osvojio je prvu nagradu na konkursu Instituta Josip Pančić Moja lekovita biljka. Njegova ideja je da nacrta princa biljaka je naišla na oduševljenje žirija. Da, nacrtao sam princa zaštitnika lekovitog bilja. Kao prvo, zaštitnika svog lekovitog bilja, a ponajviše zaštitnika lekovitog bilja. Ti znaš neku lekovitu biljku? Znam nekoliko, znam dosta njih. Majčina dušica, nana, kantarion. Pesma koja je u početku nastala sasvim slučajno, na kraju je postala predlog za šolicu čaja za svaki dan i pisac ove pesme, Srđan Blanoš, osvojio je prvu nagradu za literarni rad. Zapravo ja sam krenuo da pišem i onda sam stigao sedam da ih napišem i onda sam zato i napravio da bude šolja čaja za svaki dan, lekovito bilje je moj san, zato što sam i uspio da ih napišem sedam. Sad, da sam imao više vremena, možda bi bili za dve nedelje. E, ti preporučuješ olju čaja za svaki dan, poseban čaj, je li tako? Da. Na konkurs Moja lekovita biljka stiglo je oko 2000 radova i sva deca su pokazali izuzetno znanje i veštine, rekla je Dušanka Lončarević, pomoćnik direktora za sektor prodaje i marketinga. Deca su bila srećna, deca su bila vrlo spremna da komuniciraju sa nama i mi smo zaista zadovoljni odgovorom koji smo dobili na ovaj naš konkurs. Radove su ocenjivali profesori 14. Beogradske gimnazije, profesori likovne kulture i profesori srpske književnosti, tako da smo tu odluku časnu prepustili profesorima koji su za to i edukovani. Nadam se da će ovaj naš konkurs postati tradicija u institutu, jer ako baštinimo sve prave vrednosti, evo već 75 godina, a to su nauka, zdravlje i priroda, onda su tu i sa nama i naša deca da prenosimo to znanje i da oni učestvuju u svim aktivnostima zajedno sa nama. Institut za proučavanje lekovitog bilja dr. Josip Pančić ove godine obeležava veliki jubilej, 75 godina od osnivanja. Deca su pokazala zaista zavidno znanje iz oblasti bilja, poznavanje bilja. Moramo imati u vidu da su to uzrast od prvog do osmog razreda i da deca na njihovom nivou su postigla zaista veliko znanje kada je bilje u pitanju, kada su stihovi i kada je naravno ono što je vrlo važno, a to je prepoznavanje bilja i iz njihovog ugla viđenje lekovitog bilja i naravno ne samo lekovitog bilja, već i lekovitog bilja za jedno sa našim potrošačima. Dakle, bilo je zaista vrlo impozantno videti sve te radove. U kategoriji likovni i literarni rad proglašeno je po troje dobitnika. Njihovi radovi izloženi su u Botaničkoj bašti u Beogradu kako bi svi posetioci mogli da ih pogledaju.